Pomaže Bog, rode moj. Evo, nakon dužeg vremena nisam snimao jer zaista ove promocije koje sam imao po Srbiji nisu mi dali vremena da se na ovaj način vama obratim. Ali evo, sad pred zasluženi odmor i pred večerašnje predavanje u Zemunu, da vas pozdravim, da vam poželim sve najljepše u toku ovog leta, pa se vidimo uskoro. Ode Milanče na jedan kraći put da obiđemo ove lepote ovog našeg Balkana, našeg Helma, našeg poluostrva gde smo svi započeli kao jedno malo seme, pustili svoje korenje i evo, rastemo u hrastove. Počet ću ovu priču sa događajem koji sam juče imao. Sudarili smo se ja i jedan mali stršljen. Nije mu baš bilo milo što me vidi, pa me bocnuo ovde malo iznad desnog uha. Ali vidite, nema ni otoka, nema ni alergije. Što se mene tiče, dobro sam. Što se tiče i stršljena, kažu, preživeo je. Neko mi govori, kaže, uskoro će stršljen i početi predavanje na temu Put svesti. Kuda ćemo ići, šta ćemo raditi. Eto, dragi moji, izgleda da je došlo to vreme kada će stršljenovi zujelice, razne osice, mušice, one zunzare i bube švabe da počnu da vam drže kompletno predavanje i šta ćemo da radimo. Znate, ovo je samo povod, taj ubod, jer ništa se slučajno ne dešava. I kada sam došao sinoć kući i ušao u to stanje, kada hoću da tihujem i da postavim malo pitanje ovo moje višem ja, a zašto ta slučajnost se meni desila juče, a znamo da slučajnosti ne postoje, i intuitivno sam postavio pitanje zašto me ubode stršljen. Odgovor koji je stigao je bio ovakav, ako ti kaže da tu bio stršljen. Tako, dragi moji ljudi, i danas ovaj period koji je pred nama, ko vam kaže da su to ljudi? Ti koji vam budu pričali, ko vam kaže da su to ljudi? Upravo je to tako. Pa, kao što sam ja postavio u mom višem pitanju, pa dobro, video sam ga. Ovoljki. I ovi ljudi koji su bili sa mnom, obišli su to mesto i videli su veliki broj stršljenova. Da, ali ko ti kaže da to što vidiš, da je upravo to tako? Čudan je ovaj svet, znate. Taj put svesti, razmatranje kuda idemo i šta idemo, zaista sve više i više me vodi ka onome što sam odavno govorio. Gen Srb, slovo rci buki, vratite se svojim korenima. Izgovarite reči Božje. Budite u saglasnu sa Božjim rečima, budite u saglasnu sa svojim emocijama i osjećanjima. Zašto je to važno? Pa upravo zbog tog torzijonog polja i, kako reče naš Tesla, torzijono polje je mnogo jače od bilo kakvog elektromagnetnog zračenja. Znači, ne može vam bukvalno ništa ukoliko ste duboko u sebi i u saglasnosti sa prirodom. Kako se stvara torzijono polje? Pa torzijono polje, kažu, stvara se rotacijom, ali gde god ima rotacije, tu ima i torzijono polje. Ali, kaže, čovjek se ne rotira. Pa može tako da se kaže da se čovjek ne rotira, ali on je u stalnoj interakciji sa svim torzijonim poljima koji se nalaze oko njega. Tako da čovjek jeste ono što se nalazi oko njega. Ukoliko uđe u taj elektromagnetizam i smog elektromagnetizma oko nas, on će biti to što drugi mu serviraju. Ukoliko uđe u elektromagnetizam, u torzijono polje, božansko torzijono polje, bit će ono što jeste, Bogu čovjek. I znate, veliki broj ljudi priča da su ljudi ovakvi i onakvi. Ne, ljudi su samo dobri. Ljudi su onakvi kakvi ih Bog napravio. Božanski, onako kako i Bog je napravio na lice, naliče svoje. Znači, ljubav. Čovjek je ljubav, dobrota, samilost. Sve te vrline koje karakterističu ljubav, samo ljubav. Svo ono zlo, nije to čovjek. To nije čovjek. To je nametnuto da čovjek može da bude takav. Nemojte da ste pristalice toga.
da budete ono što vam drugi govore, već uđite u svoje torzino polje i postanite pčelice, radilice, stvaraoci, kreatori, zujelice ove, zunzare, stršljenovi, osice, bubašvabe, one će biti ono što jesu. A znate li koga mislim? Ne mislim na ove insekte, mislim na ove udaljene od Boga, udaljeno od čovečanstva, udaljeno od svega. Kako se vratiti Torzinom polju? Kako se vratiti Bogu? Biti dobar. Govoriti ono što mislite, ono što jeste, ono što stvarate, ono što želite sa namjerom da ostvarite. Tako da ništa nam drugo nije preostalo nego se vratimo prirodi. Pčelice, radilice, vratite se prirodi. I kako? Pa prvo i osnovno vratite se komunama, zajednicama. Pčeli nije mesto u gradu. Ajde, donekle. Pčeli je mesto u prirodi. Komuna, zajednica, udruženje, zadruge. To je ono što nam treba. Da okućimo sebe, da okućimo svoje imanje, da okućimo ljude oko sebe, svoje porodice. Jer vremena koja dolaze će upravo biti ovo. Slušat ćete ljude koji nisu ljudi. Koji su sve ono drugo od čega su se udaljili. Reći ću vam i neka najnovija svoja zapažanja, a to je da su Vartolomej, znači Vaseljenski patrijarh i papa, oni su se već dogovorili oko ujedinjenja crkava i pravoslavna crkva će se pokoriti katoličanstvu. Hteli to ili ne, ili mislili neki da ja izmišljam, to je upravo tako. A oni koji znaju da 2016. godine na Kritu, na tom saboru, donešena upravo ta odluka, neka razumeju ovo kako god hoće. Ili će prihvatiti ili neće. Na nama je da prihvatimo. Na nama je da prihvatimo sve ovo što se dešava oko nas i da se ne opiremo. Da se ne nadovezujemo na njihovu priču. Jeste mi ujeo stršnjeno, ali mi ništa nije. Zašto? Pa jednostavno imunni sistem je takav da neće reagovati na zlo. S kim si, onaki si. Ili uđi u božansku, ili uđi u njihovu dušmansku, satanističku. Vreme koje je pred nama je upravo to. I oni drugari koji mi pitaju, ali izvini, najavljuješ zlatno doba? Da, pa najavljujem zlatno doba. Naravno, posle žetve, 100 puta sam to rekao. Nijedna stabljika neće biti nesasečena, ali kakav će plod roditi, to zavisa samo od te stabljike. Prema tome, došlo vreme da se kukolj odvoji od žita. Ne bojte se vremena koje dolaze, već mu se radujte. Stvarajte svoje zajednice, stvarajte svoje ljude oko sebe. Pronađite svoj način prehrane i ishrane, ne samo hranu, već i mislima i emocijama. Budite ono što jeste, Bogu ljudi. I, nažalost, sve ovo što se dešava oko nas, vidjet ćete da će institucije, a već ste videli, izdale su nas. Sve institucije su nas izdale. Zašto? Zato što je to sistem koji se raspada. Mi stvaramo novi sistem. Stvaramo ga tako što mislimo, što osjećamo, što znamo šta dolazi. Ponovit ću onu svoju misao da mudrost i znanje, da se mudrost i znanje nalaze pre misli, a da realnost nije ovo što vidite, već ono što dolazi. To što dolazi stvaramo mi, novu matricu sistema. Hajdemo, hajdemo drugari, udružimo se, budemo jači, budemo snažniji, pobedimo ovo zlo oko nas, otkrijmo to božanstvo, taj basnoslovni kosmos, ogromni kosmos u nama, budimo Bogu, opet Bogu ljudi. Pozdrav rode moj, vidimo se uskoro. Volim vas i čuvajte sebe, volite sebe, harmonizujte pesmu kosmosa u vama.